Norvège. Norvège. E, ajde, gužvaj, gužvaj, ajde, svi stižu. Došli ste zajedno večeras. Tako je. Očekujete dobar provod. Iskreno ti kažem, našli smo se slučajno. Na ulici. Bilo je neki zastoj ovdje, malo su nas zadržali blizu, pa smo, sam se preselio kod Dragice. Ja sam gradskim prevozom. Trolejbusom. Da. Očekujemo, naravno, pogotovo kod Jane, ovaj, tako da, naravno, da će biti sigurno zagarantovana dobra žurka. Došao kratkim prevozom da možeš da popiješ. A ne, šalim se, došao sam sa vozačem zato što moram dalje, imam nastup, pa da ne bi dolazio svojim kolima. Koliko dugo već poznajete Janu? Pa dugo, sigurno. 10 godina ja, da. A sve su žurke kod Jana? Pa iskreno da budem, ovo je prvo veselje veće u njihovoj porodici, bar da ja prisustvujem, tako da. Ali s obzirom na to kako su oni dobri ljudi i dobri domaći. Da, krajevo, dakle su oni. Oni su poznati kao dobri domaćini i sigurno da im ovo je jedan od najbitnijih dana u životu, tako da ne sumnjam da će sve perfektno. Što ste jedini poželjeli? Zdravlja, samo zdravlja. I da ostane baš ovakva kakva je. Sad više ne devojka, ne više dete, mnogo je dobra, mnogo je vaspitana i ja sam je bukvalno napisala samo da ostane takva kakva jeste. Bila ona nekad na tom nastupu? Joj, iskreno ti kažem, Saško, ne mogu da se setim, ali pa sigurno me ne bi slušala nekim prijatnim slavljima gdje smo bili zajedno gosti, njihova porodica i ja, ali ne znam da li je bila negdje baš specijalno mene da sluša, nema pojma. Istinina želja za 18. rođendan je bila da je Belo Šemsa, koja su vaše želje za 18. rođendan? Meni da me tata pusti, uopšte na 18. rođendan. Pa dobro, ja sam te počeo se bavim muzikom tada, meni je bilo bitno eto, samo da prođe sve da treba i da mi dođe sve da sam pozvao. I tako je bilo u većini. Ma samo zdravo.